Janjušem, ovaj, stvarno zaista... Čekaj, Mićo, ne menjaj, Mićo, ne menjaj ti temu, ajde, ne, ne, ovo sad stvarno pričamo. Stvarno zaista vidim ovaj, da, ne znam, osetim neku lošu. Stvarno govoriš svi me mrze, svi me napadaju, ko? Aj, nabroj, ne. Generalno vidim da ne može, evo, Ana Bulatović ne može me smisli očima. Dragana ne može me gleda očima. Paola je promenila isto ponašanje prema meni. Aj, ajde, ti mene manje, tebe oče ne komentira, ne ti Paola. Što si rekao na albumu, to je bilo jako ružno, ali ja ne bih šta radiš, ja tebe nisam vredio, onda da idemo dalje, ne znam. Kada ne možeš, ne budu kuriš. Ne znam, ja sam... Evo ja kažem, ne može, kad je bilo kuriš, svi su bili protiv. Evo već ne da ga nabroj, zato što zna da nije upravo. Ne da, mrzavim, ne vole. Ajde nabroj. Ne vole, evo, ne vole. Hvala, Filip, isto nekad ima odrobno ponašanje prema meni, isto osjeti neku lošu energiju. Ne vole, šta je problem? Ne vole, šta je problem? Ne, se onaj dana podeli budžeta se odrobno ponašao prema meni i rekao što misli sve o meni. Dalje. Maja, Brandon! Ko još? Ja, Milane! Ostan ih je napravo. Ja mislim, Mića mi je ovde... Koga vi volite? Koga volite vi? On je uvijek za mene, ja zaista vidim... Koga vi volite ovde? I ti si tolika moja drugarica, pa si se toliko naljutila i rekla da si mi neprijatelj zbog prednjeg budžeta. To opet govori o tebi i ti si rekla šta misliš o meni. Alo, alo! Da ste mogli je vas odbiti, ne znate, sramo zbilo. Ona mene na Brajana, nisam doći ustala da komentiram. Da, eto, videla sam ko mi je prijatelj, ko mi nije prijatelj, da to je podeli iz budžeta, tako da za sve što sam rekla, to je tako, ne podnose me ljudi u kući, to je istina. Može da ispadne da ja kuću čutim i bilo šta. Ja pričam istinu, ali me isto tako ni ne zanima da li me vole, da li me ne vole. Ja napoljujem ljude koji mene vole i koje ja volim, tako da me apsolutno ne interesuje. Čelo Rijadu, tiše! Ja sam jutro baš komentarisala, to sam njoj jučer rekla kad je ustala ovde, kad je rekla ovaj, ja znam da mene ljudi ovde ne mogu u očima, to obično Maja zna da govori. Pa to je istina. I to smo navikli od nje, ali to nije istina. Znači sve Janjuše devojke ne vole nikom. Ovaj, to nije istina, Alex, zato što, evo, na primjer, i tekako kada je Alex poradila... Sve ste pokazali ponedelje kome, vole kome ne vole. Sve ste pokazali, dame i gospoda, sve. Zbog srednjih budžeta, oni meni kažu da su oni meni neprijatelji. Pokazali ste sve. Ja sam Alex, dobro. Ajde mi, ko ne može, niko ne može dožaviti. Oero, gde se to ne koste šta ste? Vi ste Oero, Oero, Oero smetali. Ja sam nju u ponedeljak prestaš. Samo sve, molim. Ljudi, ispaće stvarno da je ne volite. Utišajte se, šta je ovo? Ja sam Alex čak i u ponedeljak kad je dijelila budžet i branila zato što znam da nije ni jednostavno da se bude u toj poziciji. Mić, ajde čujemo nekog drugog. Kad je ovak ustane sve vas i nikira. Ok, Mić, ajde čujemo nekog drugog. Volite, jel? Koga vi volirate? Mićo! Pa da kažem Milano! Volije! Ajde sad, ja imam se jadno za reč. Ljudi, pa ne može tako. Ja, Milica, Teodora. Jeste, Milica je voli zato što se štite meni s ovo. Ajde, molim te, Mićo, vani me. Vole šest. Neće ona na nju, neće ona na nju. Uspio sam za nju svi vole, bravo, hvala! Tri meseca sam se družio sa njom kad si ti radila, šta si radila? Jel tebi jasno to? Tri meseca sam se družio sa njom kad si ti radila, šta si radila? Meni ništa nije uradila. Zadnje vrijeme ne to, da, od kad se to je dešavalo za Janjušem, ali isključivo sa Janjušem isključivo zato što se Alex počela ponašati kao na početku. Od ponašanja u pripitom stanju, ovdje lupanja, gađanja, vrišta. Sad nam popričamo i to. Da, dok je bila, i sad to, evo, skoro na zadnje vrijeme, i to se ponaša. Vrištanja, onda to mene ljudi ne mogu da smisle očima, komentaršu, ne. Svodno svojim postupcima ljudi tebe komentar. Znači ono što si ti bila prije, evo, 20 dana, mjesec dana. Što svoje prijatelje komentar, da, evo tajni, čutar i tako dalje. Ovo, ovo,
ovo ispred tebe. Sama si kriva. Sjepaš mi majice, naočare mi odiše 500 eura. Ti će mi poplatiti ovo. Ti za pravo daješ, ti meni ništa vas stvari. Ma nerviraj se ti, bre, ti sa nekim drugim, evo ti vam u Zoški vrt pa se nerviraj. Isti mene. Mina i ja sjedimo preko puta. Da ja ispaštam, jel? Tvoja sranja. Ne pa da ne pričaš ti. Pitate da li je? Ja sam komentarstva. Pa pitate da li je? Ja ne pitam da li je. Jeste moralni odrok. Lepo to moram. Pa što ti mene već razmijući? U svakom slučaju. U svakom slučaju. Šta ti uradiš? Ne, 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 A ja ću vas Ratika, ja! Ja vam kažem to! Ratika! Ja pa to u svakom slučaju, ovdje nije istina da Aleks ne može spisu s očima, niti da je bilo ko mrzi. Evo prva, ja prve, evo Mina, ja koje nosom govorimo da ne radi neke stvari jer ispada glupa, ne ponižava sebe, pljuje po sebi, omalovažava samu sebi. Kad ulaziš u odnos gdje neko kaže da voli nekoga drugog, gdje komuniciraš s osobama koje su te ponižavali, gdje jedno pričaš, drugo radiš, treće... Ali ja pričam o podeli budžeta kada su moji prijatelji otkrili... Ja ne, ja pričam sve generalno. Znači, ja sve generalno pričam kako mi pa čekaj, pa što ti nema, nema prevođenja preko nekih stvari. Ja sam o tome pričam. Priča sam ovdje pričala sve to lažno. Ovo je dobro, Sandro, ovo je za tebe dobro. Ovi kad te ne vole, ti si kraj. Što te više napravio, ti si čudo. Ovi kad te fale, ti si drumpo. Ava, kad si će underground, kad to ne fale? Ovi kad ovdje fale. Koga ovdje fale? Underground naši.